izuzetno jakom takmičenju Open Aranđelovac u body fitnessu, kategorija separacija mišićnih partija uz obaveznu ženstvenost i harizmu takmičarki, Dušica Duca Pavlović osvojila je srebro, kažu, zlatnog sjaja. Dakle, moja gošća ovog jutra, Dušica Duca Pavlović, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo, žene u body fitnessu nekako su zaista, da kažemo, ženstvene i lepe. Ti se ovim sportom, sport je u pitanju, da, naravno, ne baviš ceo život, je li tako? Ne, ja sam bila karatista dok sam bila dete i devojčica. Odrasla sam, tako reći, u tom sportu. Međutim, igrom slučaja, sasvim slučajno sam ušla u ovaj profi vode, bodybuildinga. Oprobala sam se, vidjela da mogu, tu sam se negde našla. To mi je negde bila potajna želja, možda kad sam bila dete, ali nisam uopšte o tome razmišljala da bi možda se probala u tome. Više sam bila za varijantu fitnessa uz koreografiju, međutim, kasno sam krenula. Ja imam dvoje dece. Zašto kasno? Pa evo, posle ćemo reći kakvi su to i uspesi na ovim takmičenjima i ranijim takmičenjima. Ništa nije kasno. Ti si 79. godište, je li tako? To je još uvijek mlada žena, naravno. Da, da. Ali u fitnessu treba malo biti razgiban. To su većinom devojčice, kreću se. Kreću se, znači, sa gimnastikom. Pričaš o fitnessu uz ples. To je moje nekoj potajno želje, fitness. U body fitnessu sam probala sve to čisto... To je to testiranja nekog sebe. Poziranje, je li tako, bez tog nekog... Da, nema mnogo tih mišićnih separacija, mislim, veličine. Tu su žene šarmantne, harizmatične, uz te... Dakle, važna je lepota žene. Da, tela. I tela žene, pa gleda se celokupni utisak, da bude žena i na neki način i lepa na toj bini. Da, u čemu je onda razlika između body fitnessa i bodybuildinga? Eto, jer obično kad kažemo da se žene, osim ako nije rekreativno u teretani, da se ozbiljnije nečim bave, odmah kažu, ma, to je muškobanjasta, mišići, ne liči ni na šta i tako. Zašto je takvo mišljenje uopšte? Baš zato je body fitness separacija, znači neki sklad ženskog tela, struka, ruke. Dakle, samo odvajanje, definisanje mišića nije... Čisto malo, koliko da se vidi da je zdrav neki izgled. Bodybuilding je već nešto drugo. Tu su žene već malo veće. Naduvane su više, tako da kažemo. Od ove godine su uveli, na primjer, wellness, fitness kategoriju. To su devojke i žene koje ne stignu baš da se pripreme skroz, budu malo punije donjeg dela. Dakle, ima malo i masnih nastoja. Da, malo, malo tu. Pošto žene generalno imaju problem, većina žena sa estrogenom, tako da su teže malo skinuti noge, te masne naslage sa nogu. Evo, ti imaš i dvoje dece, ali tako, koliko ti oni podpomažu u tom skidanju masti u smislu obaveza oko njih? Da li može da se stigne sve, biti i majka i zaposlena žena i stići na treninge svaki dan? Stigne se, kad se organizujem, stigne se. Malo nekad dođe tu do poremećaja, mislim, disbalansa nekog, ali dobro. Da li se tokom cijele godine trenira i priprema za takmičenja ili je to neki period pred samo takmičenje ili kako? Pa otprilike cijele godine ako imam u planu. Taj sad Open Cup Aranđelovac i ovo internacionalno nisam imala u planu. Sve to nekako bilo brzinski. Pokazalo se kao pun pogodak. Najmanje sam se sad pripremala, a najbolje sam izgledala. Izgledaš uvijek fantastično. Open Aranđelovac, takmičenje, dakle, na kome si osvojila drugo mjesto, ali tako. Kažu da si zaslužila prvo, ali eto, žiri ipak odlučio se da ti budeš druga. Koliko su trajale pripreme, šta... Pa za ovo takmičenje sad, i za Kup Aranđelovca i za ovo internacionalno, pripreme su bile otprilike oko 9-10 nedelja. Samo? Zato kažem da nisam se uopšte pripremala, nisam imala u planu da izlazim ove godine. Mislila sam da više ne izlazim na binu. Zašto? Pa ima tu svega i svačega. Dobro, privatnih razloga. Testirala sam, tako reći, samu sebe svih ovih godina. Ipak je to teško izdržati i te dijete, nije baš to tako jednostavno. Dođe neka faza kad ne možete da funkcionišete,
kad izbacite natrium iz organizma, tu su grčevi, malo vrtoglavice, boli glava, nije baš to tako jednostavno. A zašto se izbaci natrium? Natrium se izbacuje zbog vode u organizmu. Da bi se što pre izbacila ta voda ispod potkožnog tkiva. Da šta to znači onda? Šta se ne jede? Ne jede se so. Ništa slano. Pije se destilovana voda 10 dana pre takmičenje da bi se sve to izvuklo. Tako, to su neke faze gde dođete u razmišljanje da li da nastavim. Dakle, morate mentalno da budete jaki, ne samo fizički. Da, da, mentalno. Onda kreću grčevi, jer kad se izbaci ta voda. A neka specijalna ishrana, koliko je to onda uopšte skupo i koliko je isplativo, baviti se tim samo iz ljubavi? Pa znate kako, ja kad razmislim, kad sam na dijeti, ja znam šta ću da jedem. Svaki dan mi je ishrana ista. Bazira se na balanca, meso, pirinač, rotiram salate. A ovako, kad jedem šta hoću, mnogo mi skuplje izađe. Dobro, ali tada i ne vodite računa, ne spremate se u stvari za takmičenje. Gde trenirate? Imate li odgovarajuće uslove? Radite sami ili imate svog trenera? Koliko je to uopšte zahtevno? Pa kažemo u teretani Koloseum. To je kod ekonomske škole. Uslovi su sasvim solidni. Teretana je super opremljena. Pomogne mi tu gazda teretane, čeka Miša Miletić. Uvek bude neko tu, on ili njegova čerka, ako mi nešto zatreba. Znači, uslove imam. Dakle, manje više sobstvenim snagama si postigla taj uspeh, ili tako, drugo mesto. Da. Kakva je bila konkurencija? Ovaj internacionalni kup je bio veoma jak. Open Aranđelovac, pa ćemo da onda čujemo i za... Pa svake godine su devojke sve spremnije. I dolaze uvek neke nove devojke. Su to mlađe devojke ili... Nema pravila tu. Nema pravila. Da, ima, tu nema po godinama. Gleda se silueta tela, nema kilaža. Gleda se konačan izgled. Ali ima stvarno ovaj internacionalni kup u Beogradu, što je bio sad, to je otvoren kup. Dolaze ljudi, devojke iz Bosne, takmičari su većinom sa strane, baš je jak, najjači je u toku godine. Koliko je vas učesnika bilo? Joj, ne znam tačno koliko je bilo učesnika. Bilo je stvarno, jer bilo je sve nekako na brzinski. Bila je nedelja, bilo je loše vreme, organizacija stvarno nije bila na zavidnom nivou. Vidim da su takmičari baš razočarani i mnogi odustaju baš zbog toga. Dakle, fali vam u Savezu više organizacije ili... Fali, to je Internacionalna bodybuilding federacija, priznati su i u svetu, znači svaki naš takmičar može da se takmiči preko. Eto, znači, organizacija je sad ovaj put stvarno bila nula. Znači, žao mi je što to moram da kažem, ali nismo imali adekvatne garderobe, gde ćemo se presvučemo. Taj dan je bilo hladno, ljudi su došli sa strane, svi su bili gladni i žedni. To su ipak pripreme koje traje cijele nedelje, se ne pije voda. Takmičenja su bila jedno za drugim. Ja ne verujem da ne pijete cijele nedelje vodu. Pa krene se od 2 litra pa se smanjuje i dođete da ne pijete 24 sata uopšte vodu. Tako da ima ljudi koji su došli stvarno sa strane, nije baš u redu bilo zbog njih. Neki su krenuli ujutru u 5, u 6, putovaju ceo dan. Našteti to zdravlju ili ne? Pa ne šteti. Ako se sve u granicama normale koristi, ne. Čak ta destilovana voda može da pomogne. Znači, ona izbaci sa višak soli i te vode i to ljudi koji pate od kardiovaskularnih problema mogu da... Kada završimo jutarnji. Da kažemo da na tom takmičenju si osvojila 4. mjesto. Da, 4. mjesto. Ja sam zadovoljna s obzirom da prvih 5 devojaka se boduje. To je ipak jako takmičenje. Znači, ja nikad nisam gledala taj plasman. Meni je bitno da ja zadovoljim sebe i da dobijem neki aplauz posle te zavese i posle bine, da mi ljudi čestitaju na svom uspehu. A sad plasman manje više tu gore dole mesto. Dobro, 4. mesto nije malo s obzirom da je internacionalno takmičenje. Pehari i medalje govore o tvojim nekim ranijim uspesima, ili tako? Pa da, da. Koji je najveći uspeh koji si postigla u svojoj karijeri? Pa evo, ja sam zlatnu medalju dobila i taj pehar kod Petra Čelika u njegovoj federaciji. Oni su me ljudi pozvali 2013. da budem njihov gost tamo.
dvoumila sam se da li da idem, nisam baš bila spremna, ali sam otišla. I to pokazalo sve kao isto, pun pogotak. I tu su bili ljudi sa strane, tu je bilo jako takmičenje u Novom Sadu. Tu sam ponosna isto, jer upoznala sam i dosta žena sa strane, takmičara, običnih žena, da druženje kažem. Uvek lepo, da, druženje. Tako. Mm-hmm. Tu sam vodila i ćerku. Hoće li ćerka i sinima, jel tako? Hoće li ćerka da se bavi body fitnessom? Šta kaže? Da li pa se nije dopada? To, ne sviđa im se. Ne sviđa im se. Koliko je taj sport uopšte popularan u Valjevu? Da li postoje još neke takmičarke osim tebe? Ne postoji. Nisam čula za Valjevo. Dakle, ovo je, možemo reći, sport u samom razvoju, da, kada je Valjevo u pitanju. Devojke se više okreću u bikini nekoj varijanti. Mm-hmm. To je nešto kao izbor za mis. Ne traži se nikakva separacija, mnogo manje muke, mnogo manje dijete koja ima predispozicije devojka da se takmiči, i tu se devojčice oprobaju. Ili u fitnessu, s koreografiju. To je to što je meni bila potajna želja. Ovaj body fitness je malo teže izdržati i doterati sve na svoje mjesto. Dobro, dakle, jeste lepo uz ples, ali je ovo zahtevnije. Dakle. Jeste, mnogo je napornije. Planovi za budućnost, hoćemo li te gledati još na takmičenjima ili je ovo možda neki zaista kraj? Pa sad nikad se ne zna. Po mom mišljenju je kraj, mislim, dosta je bilo. A sad opet nikad se ne zna. Isto kao ovaj Aranđelovac i Beograd, neplanirano su mi izašli, eto, nikad se ne zna opet. Dobro, držimo ti palčeve i želimo ipak da te vidimo još na nekim takmičenjima sa još nekim medaljama i peharima, zašto da ne. Hvala. Hvala i tebi na gostovanju u jutarnjem programu. Evo, bila je ovo Dušica Duca Pavlović, body fitness takmičarka, dakle sportistkinja jedina iz našeg grada, postizala i postiže velike rezultate.